Gospodin Đorđeviću, mi smo na stadionu Omladine, objektu koji su Piroćanci dugo čekali da bude adaptiran. Stadion Omladine je urađen projektom o kojem se juče u Bugarskoj govorilo sa mnogo hvala, pa ću vas zamoliti da o tome kažemo. Ovo je samo jedan u nizu projekata koje su sportski centar, kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, rekao bih, Pirotska opština uradila. Pa jeste, tim ljudi kada se sakupio kod dobre ideje, pre svega opština Pirot, cijela ova ideja je potekla od predsednika opštine, to malo ljudi znaju za samu rekonstrukciju, i on najviše je svoj kreativitet stavio sa Karijem Pešićem, koji su najviše lobirali za ovaj projekat. Kasnije smo svi zajednički, ja kao koordinator i cijela kancelarija za okolni ekonomski razvoj, Marija Jošić je prezentovala deo projekta. Juče je Vladan otprilike dobio priznanje, nije to neko zvanično bilo veliko priznanje, ali je dobio priznanje da je i cijela, kažem, opština, da je Pirotska opština najaktivnija i stvarno su bile reči prelepe. Mi smo, kažem, stvarno nismo ni sami očekivali da će toliko pohvala biti na račun opštine Pirot, da je opština Pirot najaktivnija opština i da je najviše sredstava u ovom delu, kažem, preko granične saradnje dobila od Evropske unije. Znači, najveći broj pozitivnih i dobro realizovanih projekata od strane preko granične saradnje. To je bila prilika tamo da se analizira sve i prema onome što je viđeno. Ovaj projekat i opština Pirot vode, da tako kažem, među onima koji su aplicirali i sa jedne i sa druge strane. Pa jeste, tu normalno, tu je opština Montana sa kojom mi najviše radimo. Moramo da priznamo da smo od Bugara najviše naučili, oni su pre toga krenuli i stvarno opština Montana, juče opština Pravec, mi smo imali dobre partnere i kao plod takvog grada, kažem, jedan od projekata, moram kažem da malo ima infrastrukturnih projekata, jedan od tih je omladinski stadion i ono što smo mi juče gledali, on je stvarno izgleda najlepši i fizički i najveći je kao bugarski grad Pravec je radio jednu poluatlansku stazu za zagrevanje. Tako da, kažem, stvarno je juče bilo, samo je naš projekat prezentovan i mislim da će ga oni dalje prezentovati prema Briselu kao jedan od najuspešnijih u ovom delu, u ovom regionu. Još dva detalja su tu jako bitna. Vi u ovom trenutku realizujete još neke projekte, ali ste i potpuno spremni za konkurs koji čekamo već duže vreme. Pa pre svega da kažem da je predsednik opštine dao jedan vrlo ozbiljan zadatak. Mi čekamo taj treći raspis preko granične saradnje, treći poziv, i moram da kažem da su svi od kancelarije i direkcije, da su se svi dali u pisanje, i to je ono što najviše treba. Sama država Srbija rekla da nema dobro napisanih i kvalitetnih projekata koji su već spremljeni za realizaciju. Mi smo ih imali, realizovali smo ih, znači idemo stvarno ispred cele Srbije i na kraju krajeva spremamo se za taj treći poziv koji će imati duplo više para. Znači, za taj i naročito srpska strana će imati veći, po prvi put veći deo od bugarske strane. 15-ak projekata, mi smo jednu komisiju, je predsednik opštine napravio, mi smo 15-ak projekata rangirali, to ostaje otvoreno, znači treba da se vidi zemljište, upotrebne dozvole, glavni projekat, ceo. Da, za projekat je potrebno mnogo to. Da, ali u stvari svi rade, evo, mi radimo školu Mladost, fiskulturnu salu, radimo biciklističke staze, sam sportski centar, znam da direkcija radi teren za veštačku travu na glavnom stadionu Rasvetu, kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, nekoliko projekata i sve u svemu mislim da će 10-ak projekata biti već spakovano za taj treći poziv, već će biti puno para i mislim da ćemo mi nastaviti taj trend pozitivni i da ćemo ponovo najviše para dobiti od Evropske unije. Pre nego se vratim na ono što je u toku, samo mi recite šta se čulo tamo otprilike, kada bi konkurs trebalo bude raspisan? Pa to niko ne zna, otprilike ja se nadam da će to biti početkom sledeće godine. Ljudi iz Bugarskog ministarstva regionalnog razvoja su pitali zašto nema više projekata što tiče samog zapošljavanja, jer je velika nezaposlenost i u Srbiji i u Bugarskoj. U ovom programu ih nema, jednostavno ciljevi Evropske unije da nisu, to su sasvim drugi programi, to su grantovi, na sasvom drugom mjestu se traže i tek će biti raspisani, naročito za mlade, i mislim da ćemo mi kao opština prvi napasti i takve programe. Ovo što je sada trenutno, što su oni deklarisali kao svoje ciljeve, to su kultura, sport, sportska infrastruktura, socijalna infrastruktura. I samo to može da prođe? I samo to može. Znači, i sve je da hoće, ne može, jer je neko drugi tako odlučio. Već su u Evropi, to je, znači, 2011. su donete takve ciljeve. Sada za sledeće sve konkurse mislim da će biti i takva druga priča, ali što se tiče i toga, zapošljavanje mladih, pre svega oni će, mislim,
tu priču najviše gurati. Mislim da ćemo ponovo mi aplicirati sa vrlo kvalitetnim projektima i da ćemo tu ponovo biti prvaci Srbije.